Moramo se izgraditi prije nego što nas Cartoon Cat napadne. Braćo i sestre, dobrodošli i nama svi u novi video. Danas je tu sa nama jedan jedini najveći konj Impadin. Jel tako, budalo? Dobro, hvala, hajde još. Neću ga više vrijeđati. Lajkujte ovaj video. Koliko ćemo lajkova, Impe? Halo? Lajkova, joj, vajmo 15.000 lajkova sad i odmah. Tako je, ljudi moji, dobro ste ga čuli. Lupte taj subscribe, upalite to zvonce i zaprate me na trovu. Znači, braćo, 50N3 ili ti ga prvi link u deskripciji, kako god. E, sad im padne, pazi ovo. Moramo da zagradimo. Sad nam dolazi prvo neki debeli lig, buraze. Dolazi nam Šone, jest. Pa dobro, sad da li je debeo ko ja, to je već upitno. Braćo moja, ali bože moj, šta je budalo? Minuta još, ajde počni grad. Čekaj, Impe, od kojih blokova, šta da krenim? Evo, ima zeleni neki blok. Ajde, da vidim. Šta je ovo? A šta ćemo da pravimo? Hoćemo kuću ili šta ćemo? Ovo je što ko slime blok. Ima, pa ovdje napravi nam nešto, da se zagradimo. Nešto. Dobro, evo ti nešto. I, znam šta ću. Bježi, pomjer se budalo, smitaš. Evo, pomjerio se. Pomjeri, sad ćeš ti da vidiš šta će nama kapsul da napravi. Kapsulu, gdje ćemo moći da sjednimo i da nam ne može niko ništa. Kapsula bola na nas, znaš. Dobro da promijenim blokove, brate moj, ovdje. Ja ništa ne vidim. Green screen, brate moj, green screen. Aha, jest, u pravcu. Čekaj, koji da uzmem? Stan. Evo ga, uzet ćemo ciglu, Impe. Cigla, može, a što ne bi moglo? Može cigla, ajde, Impe. Što imamo, još 13 sekundi. Neće, ali tiš buraz. Ja bi tebi sad pomogu, ali neću. Ne, pa te pomozi, budalo jedna. Neću. Impe, nemoj molim te. Nemoj molim te, pa te pomoći će. 3, 2, 1, hajde Šone, bar nam krov daj. I ovo, pa ovdje ne imamo krova, to je tu. Plafon, Šone. Šut, stani ovdje za zide, Impe. Oj, Šone, eto ih, sad će nas ovdje gotovo, jes ti smotan. Joj, evo ih, ima ih puno. Ne. Eto. Impe. Eto, mrtvi smo. Impe, pa dobro, loše sam se gradio. Šut, di smo, ovo je zamka. Vidi zamka. Joj, pazi Impe, upće te on. Ne, sreća mene, nemojte, Impe, ovi su malo deblji od mene, da ti ja kažem, ne, Impe, ukaći, bježam, skoči, makone, marš govno, jedno klepa, gdje, ljudi. Najmo jedan, da se nam bar još zidove gore pojačio, pa je, pa šta ću ovo sad budalo, uj, tebe ganjaju, bjež 10 sekundi još imaš, stani, jel to tvoje tu, ta platforma, ja vidim, šta gradiš to budalo, zagradio ih, ne, mene sam jedan ganja, ljudi, ali dobro je, pobjećemo, Impe, tebe će možda, i, bravo, dobro si izrednu buraz. Help, e to je to, uspjeli smo, bravo. Bravo, e aj sad ti nam napravi nešto, ajde. Ajde, i jo, Impe, Snješko Bilić, šta je? Snješko Crn, ja Bilić dolazi nam, tako da moramo se lijepo zagraditi. Jeste ukrinio reći Snješko Crni? Snješko Crnić, to sam mi rekao. A Crnić, aha, dobro, izvini, molim te. Ljudi moji, ukoliko još uvijek niste lajkovali video, lajkujte jer ne znam šta čekate. Sve u svemu, prvi talas, ajde da kažemo, opasnih mobova smo preživili. Jel se oni mogu tako da nas zovu, mogu što ne mogu. Vada tako mogu. Da, idemo mi dalje. Šta je to im? Halo? Drva. Pa što drva, Roki, pa jes normal. Pa ti gori nek ja malo prije od slajma što pravi. Aaaa, ima logike, čekaj dok ti to radiš, ja odo ovam da sklonim ove blokove, sad ste da vidite ljudi moji, čisto da mi ovdje ne stoji ovo, razumiješ, kvari mi brate moj, znači sve ćemo da sklonimo, da očistimo kako treba, eto ga, ja očistio, Impe, jes napravio, halo? Evo, uđi, ajde. Jel možemo ući? Dobro, stani, kako ću preskočit? Ne mogu! Preskočit? Bogat ne može. Pa ne mogu, evo ga mogu, dobro. Ej majmune, jedan vidim. A što se ovako zbagoval, vidim malo se ko... A dobro, lišće, vjetar, robo. Pa šuti, mura, lišće, konjina, vidim ovdje fali. To, majmune jedan, šta fali? Impe, ti izme na trenutak, ćelam na trenutak nis. A znam, to moraš kao da bi vidio sam sebe. Vidi klime, vidi svega, e, halo. Evo ti da kenjaš. Daj da kenjam, daj, ajde pa da ti jedneš. Evo, moraš i ruke oprati, evo, ruke isto operi. O, Impe, vidi mi oči u jesu krstile, Impe, halo. Vidim, šuti. Jo, ljudi. Evo ti lezi, spavaj ako ćeš isto. E, dobro, neću leći spavat, sad vidi kreveta koji iz Minecrafta, ja ću ovdje sjedi. O, Impe, izgleda da se ovom pristralo dobro, vidim u faci. Jao, ljudi, šute, ništa me ne pitajte, znači neki stomačni problemi. E, sad da vidimo gdje je ova budala. Znači, im padne, ja ću ovdje da stanem. Znači, ja ću ovdje da stanem. Pa eto, reda, za 8 sekundi on dolazi, Šone. Neka ga, ba. Ma neka ga, ne može nama ništa. Što? Ne može malo, sutra sad će nas rok. Šta radiš tu, Impe? Ostavljam nam još lišća. O, e, o, Impe, evo ga! Znam, ulazi unutra, ulazi unutra. Stani, eto me, ušao, ajde. Nisi ušao. Ajde, zagradna dok nije došao, Impe, požuri. Ebe. Ja, čest ljubi moj, meni... O, e, ovo je faca kad se olakšate pravo. To je to.
Impe, ja ga ne vidim, brate. I bolje što ga ne vidim. Evo, ne vidim ga ni ja, šuti, evo ljudi moji, znači, ako nam slučajno razruši se ovo, znamo što je, napuno nas je, međutim, imamo još 20 sekundi da preživimo. Eto ga, što zagradio sam sve. To iskreno mislim da nema nikakvih problema. Jesi li? Uđi u first person da vidiš koliko bravo, sam unutra sigurno. Pa u first person sam konjina. Uj, jesu ovdje, dobro. Uj, pa dobro izgleda, braci. Jel de? Dobro, i ne Impe, ovdje skači. Bježi s crvenu, bježi s crvenu. Moramo ovdje da stanem, ljudi. E, zaglavio se, zaglavio se. Bro, bro, Rocky, e Impe, oslobod nas. Oslobod nas. Neću, neću. Bit budali, šta, neću, vola, hajde. Halo, konj. Ovo lava dolazi, šone, ovo nije sigurno za lavu. Oj, te, molim te, brzo, brzo Impe. Dođe, ajde. E, slušaj sad, odo ja ovamo da se penjim, slušaj. Odo ja ovamo, ti se penji tu, pa lava, garant pod nije lava i to, razumijem. Pa gdje ću se penjati? Pa što ja znam, sam se penjati, skač gorku u Minecraft. Impe. Sad ne vim šta mogu da uzim. Evo mene, ja kontam da sam nasigurno burazer. O ljudi, lava, što? Pa eto onako. Pa šta ako bude kiša lave, ima i tog kraus. E pa to te ja kažem, šta ako bude kiša lave ti ne, od tebe hljeba. Jao ljudi, šta, od koga nema hljeba? Pa gledaj sad, bolan, kad se Šone brat zagradi, neće moći niko ništa, jači sam od sudbine i ti fazoni. Ljudi moji, gradimo zid, kakav je takav je, šuti, ništa me nemoj pitat. Dobar zid, odličan. E, Impe, ja sam skoro zagradio, braci. Ej tu. Aha, da, da, ja, ja. Ja još nisam ni počeo. Pa što nisi počeo, budalo? Ne znam. A ješ, stan. Ja sam sve od cigli, evo ja sam zagradio. Cigla ti može izgoriti, bolje ti uz metal. E jebi ga, Kastos mi rekao konjeno, što mi ne reče ranije. Impe, ja sam unutra. Evo ljudi, znači sad pasite ovo, znači sve oko mene tu kako treba. Bravo majmune, bravo, nemoj past, halo. Impe. Neću ništa s ti ne brin, šta je? Joj evo, sad će lava im padne, trenutak, znači. Kakva glava? Ti, nije glava, lava, budalo jedna. To se očno toliko visoko konj, halo. Pa moram, evo sad ću napraviti ovo od stakla da malo bolje vidim. Ja, ima logike, ali vidi se i ovako, brate moj, kroz staklo. Znači ovako ljudi moji vidite, moraju da nestanu blokovi da bi se ja čisto vidio reda radi. E sad ćemo da vidimo, znači 25 sekundi imamo još. Da, da, ja, vi lajkujte ovaj video ukoliko još uvijek niste. Šta ti je bolan s tim jajima, jes normalan čovječe? Impe, za grad se može past od ozgu u lava, budalo. Oj, znam sto, jaba. Pa to sam ja, jer vidiš da sam se ja zagradio. Oj, nemam vremena, Šone, nemam vremena. E, onda šta da ti ja radim? Iskopaj se malo, iskopaj se dole i tu ti tu. Halo. Neću, ja ću ovako da ostavim, pa šta bude neka. Pa dobro, ti riskuješ. Pa šta bude neka, bude. Šta je ovo? Šta je ovo? Raste lava im. Raste lava, ja kontam da mogu poginit. Jel raste? Ti ćeš poginit prije mene onda, vidi mene. Au, gotov si Šone. Gotov sam ja Impe. Nemoj molim te da naraste previše, halo. Ja sam očeo visoko, boli me brije. Ja sam visoko, mene ništa ne interesuje. Da vidimo da li ćeš poginuti. Čekaj, možda i niće više od ovog da izraste buraz. Da li ćeš poginuti? Oj, raste, boga me rasti. O, ljudi, trenu, da li ćeš onadim brata zaginje, pitanje je sad. Pa ti gledaj, čega i gledaj što sam očeo toliko visoko. Čuti da sam bog na tvom mjestu sad, ali nema veze. Ej, majmune, vidiš ti poginuti dole. Gotovo, očli svi. To, pa ti ja preživlju Roki. Ti ja preživio. Pa to Roki neće nama nikom gošta da uništimo. Piješ gore, Šone Impe prežive. Šone, ko dolazi? Ko je Popi? Popi. Jel Popi, jel? Popi, hugi-vugi. Hugi-vugi, Popi, ljudi, ne valja. Napravi nam nešto, Šone, napravi nam nešto. Šta će nam bola, ja da nam pravi. Ja. Šut, dobro je, pa nije kartun cat došao, Šone. Šut, ja, pa bolje što nije kartun cat, Roki, ljudi, halo. Do duše, ne znam ko je opasniji, pišite nam ljudi dole u komentarima. Ja mislim da je opasniji kartun cat, ali opet. Pišite nam dole u komentarima, znači, ko je opasniji, kartun cat ili Hugi Vugi. Znači, braćo, iskreno nam recite, pa da vidimo, pa da vidimo. Ajde vam, Impe, konjino. Evo da srušimo, eto me. O, čeka, budali, do duše imamo, sam polako, imamo minuti 25 sekundi, pa sve od stakla, sad ćemo malo da stavimo ovdje. Te malo šire, pa neću da te ovdje smrdiš. Pa ti smrdiš govno jedno u stranu, Impe, ja, ovo nam je za sigurnost, razumiješ, moramo. Moramo, braci. Jo, jesti, imaš ti još minutu, pa ti gledaj, hoćeš pa, da ne, vezi, čekaj. Šone, u meni liči na neku stolcu. Na stol, pa to je to, budalo je, pa ovo sam ja htio, lažem ljudi, nisam htio, ali nema veze. Ne, vezi, sad ćemo mi malo da proširimo ovo, im padne. Ja se nadam da smo koliko toliko sigurni sad. Pa šta smo sigurni, ništa nisam napravio. Pa normalno nisam, da li on može preskočiti Ugi Vugi? Pa ja šta nek može, napravim nam krov. Krov? Pa gdje ti rad nešto konjino? A ne mogu ja kod tebe radio bi ja da mogu. Oj, to je šteta ljudi, to je šteta, samo sekunda. Op, stan. Evo ga, sad ćemo krov od takla da napravimo. I to je to. Aj, šta si ti nakaradno napravio? Šuti, ba šta nakaradno majmune? Naraka da karagadu. Šuti, nemoj da jedeš bez mene govna majka. Ajmo bi kod mene Šone. Nemamo vremena Impe.
Šuti, ostavim sad ovdje da vidimo šta je s desno, idemo sljedeću kod tebe i dobro je. Haj, napravio. Ne znam, ljudi, šta je ovo? Ni solca, ni, ne znam, ni ja šta bi ovo trebalo. Čut, nema veze, da vidimo ćemo li preživjeti. Joj, sad da mi dan, preživimo, dan znači bitno je, halo, jel kaže, sama igra, napravi, taš ti je zaštit, napravi zid prije nego što te napadne. Ja, tako jest, da, braćo moja, mi to radimo, tako da, odlično, ajmo, ajmo, evo ga Impe, wave, ide. Oj, šut. O, eno ga. Gdje, kako ga vidiš? O, eno ga Impe. Pa bolje majmune što sam ovako napravio. Impe, lupa on tamo, ne? A uš, one gotovi smo. Ja kontam da smo mi sljedeći na udar, nemoj molim te. De, jel se zaglavi? Aj molim te da zaglavi. Jel se zaglavi? Lažeš. Lažeš da je zaglavi. Brat se zaglavio, ja ne mogu da ajmo, gledim. Ajmo Impe. Ja ne mogu da, ajmo mi se rugat u facu. E, sad će vid majmun zaglavio se, ljudi moji. O, hoće preko helikoptere, a ne može. Jo, Impe, vidimo toliko iz deadline-a, majmune. Pusti, dođe vam da vidimo da se ljudi, da se rugamo u facu. Ljudi, ako želite još ovoga, pišite nam dole u komentarima. Helikopter, halo, helikopter, što šaljem ti je helikopter? Treba. Parakofer, parakofer, da Impe. Bac. Alo! Oj, dobro je, nestoje, ovo je sjajno. Šone, pa halo, pa mi smo dobro masterski preživili, ponovo snješko pijelčin padne. Ja, pa vidi opet snješko pijelčin. Ajca, kod tebe ćemo da budemo. Jaje, Šone, koji još toga kuka daje, jel to to? Ja. A, de, da otvorimo da vidimo šta je da ima se desi. E, imamo taman 600, druže. Šut, da vidimo, ajde, daj nešto dobro. E, šta je da vidimo. Miša ja dobio. Dobio sam, Pigija. Ja, Miša dobio. Pigija ja dobio. Ja, ljudi, kako da damo ime Mišu, ajde napiši dobro. Ovo, Šone, imam veći jump i brži sam, a vidimo. A sam, gdje tu, a ovdje odimo na petove. Gleda jumpa. Jel ti to common, jel common, brat? Meni je Pig, ne znam, brat. A gdje vidiš šta ti daje, brat? Pa desno, kad ga aktiviraš piše ti. Plus 10 jump power i 3 walk speed kao. Aha, sad ću otvorit još jedan. Znači brže hodam, braćo moje. Ok, dobro, not too bad, not too bad. Ajde da vidimo. Dobio sam pandu. Pandu, to je dobro, to je dobro. Otvorit ću još jednog. Ajde ja vidim, ja sam isto otvorio još jedno. Dajem nešto dobro. Ja sam dobio Miša. Cat, Impe, šta je ovo bolan te mište, pa gdje ide mačka i miš, molim te mi reci, osim u Tom i Jerryu, pa ni tamo ne idu. Ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode, mi ćemo da stanimo sa svim ovim našim, ajde da kažemo, mobovima. Tako da, ukoliko ste uživali, like, share, subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!